nema adaptera. Treba. To. Nisi gubi. I onda ja promuvite. Pa ne znam, rekli ste da ne može, da ne ide dalje, zato sam ja... Samo kad se napuni, onda ga mogu ovako, mi ne promuvite kako se dobro. E, ali imamo ono noće, idem i ja na našu. Ajde, prije to ovo ću... E, kupali pa nek pijem, onda imamo vremena pit ovo. Evo sad će ovom pumpu i onda samo lagano idemo vamo. Nemojte ništa, pumpa će to izbaciti, ništa ne morate grabiti.